čemu? Đorđe David Mentor, Branislav Kolić iz Trgovišta. Ima 33 godine, peva Jer kad ostariš bijelo dugme, ovde su njegovi prijatelji. Brat i drugar, prijatelj. Kolega i... Prijatelj. Prijatelj, aha. Jedna balada iz 80. godina prošlog veka. Tako je. Ovaj... Malo rock'n'rolla na sceni, on zamišljeno deluje, ovako rockerski deluje čak. Mislim ovako u ovom izdanju, bar sad ne znam. Što ne znači da ne može da bude i narodno, jel tako? Dobro. Bicepse se namislili, tricepse, je, dobro, okej. Okay. Onda ja bosiljak stadion Friedrich Miniča, dobro. Jer kad ostaviš niko ne kuca na tvoja vrata, ni potok s ribama od srebra, ni mladoš trebe vlažna, oka ni jabuka u cvatu, niko. Samo ja kad postariš, kao oblak u tvojoj kapi, doći ću u grombi ka putu i čuću kak ti se moje ime omakne i krene. Polako sama od sebe poslednja suza za mene, jedan za drugim osobi polako prolaze. Stavit ćeš kačune u prozore. Čini mi se da mjesec Ramazana počinje. Pomalo je tužno kada ostane. I, to je kad ostariš, onda si stariji. Tako je. Da, od Đila. Veseli. Ovo je sasvim nešto drugačije u stvari. Tako je. Hari Đinović. E sad, gde on pripada, da li ovaj prvo ili drugi? Ne znam ja.